I sad od mene primjedba. Koja? Od mene primjedba Za? hladnjak. U pravu si, majstore. Može doći do pregrevanja zbog nepažnje. Pozdrav narode, dobrodošli na moj kanal. Za one koji ne znaju, ja sam Radoslav i u današnjem videu vidjet ćete prvi redovan servis na traktoru Changfa 120 konja koji se radi između 50 i 100 radnih sati kada se napravi. Moramo. Evo vidite, radimo znači ovaj prvi servis, malo će majstor ako bude dobre volje htjeti da nam kaže šta sve planiramo. Uglavnom uradili smo, koliko ima nekih 60 sati, ali nisam ni gledao. Da, ima između 50 i 60 radnih sati. Sve smo radili ove lake radove, ali opet mora... Iako ulje, to je dobro na ovu, kad se prospe, jel? Da se pravi. Sa nama je danas majstor Mirko koji će uraditi ovaj servis i ako ima dobre volje da nam barem kaže kakav je plan, šta se sve u prvom servisu ovom radi. Danas ćemo zameniti ulje i filter ulja. Znači samo to? Samo to. Ništa se više ne radi? Ništa više. Jedino se, ako ima nešto da se prekontroliše, jel? Da, pregleda se voda i to je to ulje u menjaču i ima da se poništi, jel tako, kad se radi? Da se poništi, da. Dobro, znači, eto, čuli ste Mirka, znači, što se tiče prvog servisa, veoma je jednostavno, ne radi se nikakvo štelovanje, ne skida se dekla, ne rade se ništa na glavi, znači sve ostaje kako jeste, samo da se uradi taj mali servis sa zamenom ulja i filtera. Vidite ovdje ispustio je majstor ulje. Ulje za sad ima još žućkastu boju, malo je to sati napravilo i čekamo da to iscuri, on će odvrnuti posle toga. Čekaj, ima samo jedan filter ulja, jel? Da. Filteri goriva se ne menjaju? Ne, tu za 250 sati, sljedeći servis. 250 sati, dobro. Za 250. Za 200, znači na 300? 300, da. Da, odlično. Normalno, jedna od bitnijih stvari je zavrnuti ovaj čep. Pošto se dešavalo i kod nas u Kučedinu, bio jedan stručnjak veliki, on je sam radio servis na 560, ispustio ulje, naso ponovo ostavio kantu veliku, ostavio neko korito od 50 litara, nije primetio, naso još 8 litara ulja i otišao odmah do ore. Tamo kad je došao do njive, traktor crko. A onda je pokušao da tuži IMT. Ali to je bilo davno. Uglavnom, da ne zaboravim da vam kažem, ljudi me pitaju stalno za ova članstva, ako želite da postanete član, imate 3 vrste članstva, pšenica, suncokret i kukuruz. Znači, pored imena mog kanala imate učlani se, prvo morate postati naravno pratilac mog kanala, ukoliko se učlanite, to najjeftinije članstvo vam je 300 dinara mesečno, suncokret je 600, 1500 je kukuruz i u tim uslovima za sada već imaju 2 videa koja sam objavio samo za članove, znači to mogu članovi da gledaju, to su za sad pogodnosti. Čekam ono što sam rekao da drugi ili treći nivo dobijemo 20 članova i onda ću pokrenuti jednu zanimljivu, kako kažem, igru gdje će biti vredne nagrade, tako da pratite to i učestvujte. Naravno, ako do sad niste zapratili moj kanal, obavezno zapratite, a ovdje nastavljamo servis. Stefan je stigao da pomogne, pošto sam ja povređen, noga me muči, evo dok sam ja pričao, majstor Mirko već odvrće ovaj filter i za sad sve dobro ide. Majstore, jel može male neke pritužbe? Zvekeć je mnogo auspuh, ne znam da li tu nešto podbaciti. Dobro. To je tako, jedino to imam pritužbu, znači nemam ništa drugo. Gledat ćemo. To jako zvoni, ne znam da li se nešto odvrnulo, pa ako budeš mogao da pogledaš. Može majstor objašnjenje zašto to radimo, zašto sipamo ovdje, a zašto ne pustimo da povuče iz ovog kartera? Treba mu malo vremena i onda radi bez ulja. Da. Znači tako je najbolje. Da, ne razmišljaš. Eto, čujete šta majstor kaže. Koliko ide tu ulja? U motor ili u filter? U motor. U motor ide 15 litara. Pa ima on velik motor, koliko on ima kubika onda? Ne znam. Pa čim ima 15 litara ulja ovdje? 15 ide. U Rusa ide 12, a u ovog Đalvola da li ide isto 12? U Armatra, možda je 11, znači ima on motorčinu. Je li ima neka preporuka, majstore, kad se izduvavaju ovi vazdušni filteri i to?
10-20 sati, zavisi da li se radi u prašini, jel? Da, zavisi šta se radi u prašini, da li je onda svaki dan Svaki da dan. se izduva, ako u prašini spremanje. Dobro. A ako nije neka... A onaj gornji deo, pošto nešto vidim gore se zaprljalo, a to nismo ništa gledali. I to se izvrne i ispusti se samo i to je to. Dobro. To ćeš nam pokazati. 400 kila. Dovoljno. Filter je i pristupačan i nije. Mali problem pravi rezervoar i ovaj filter, koliko bi ja rekao. Iako majstor Mirko nije mojih gabarita i on se tu jedva zavuče. Ali za sada ovo sve ide jednostavno, sad ćemo još vidjeti. Ovdje se sipa ulje. Da. Malo je čudan ugao ovog čepa, ali vidjet ćemo kako će ići sipanje, da će trebati neka krivina ili neka pomoć prijatelja, da. Ovi što ima on kaiščine, bog te ja nisam ni primjećivao do sad. Što kak Jarmatrek ima neke bedne kaiše. Šta kažeš ti, Stefi? Šta da kažem, mašina je dobra. Eto, Bora ako gleda, ako je zainteresovan za neki popust i Stefi bi možda uzeo ovaj temu. Da, ovakav jedan, baš bi mi onako čučno. Da malo rasteretimo rusnjaču. Evo, Boro ako gledaš, javi se. Merač je tu. Malo je boja čudna. Tu je. 2 crte manje. Na pola, eto prilike. Još 1-2 litra, a? Majstor Mirko obavlja ovaj servis kao one pit stopovi, ako neko prati od vas formulu. On pokušava za 7 minuta da završi servis. Nemam pojma. Stefi, šta kažeš? Može. Ček, gdje je tu maksimum? Ja tu ništa ne kontam na ovom meraču. Morat ćeš da sečeš. Ma da, pa ne veze, tu ja ton ugasim samo. Eto, odlično. Tu smo negdje, Tu a? dajdeš malo tamo tu. Tu smo Malo i negdje. naprijed, koliko vidim. Moguće, da. A kako Regin sad svi ide, a? Majstor Mirko, ako možeš samo još da nam kažeš koje smo ulje sipali. Sipali smo 15V40. Dobro, to je neko Massey standardno. Ferguson. Massey Ferguson. Da. Aha. Znači nije kinesko ulje. Ne, nije. A, dobro, dobro. Eto, to čuli ste, znači sipamo ipak ozbiljnije ulje. A malo smo žurili, znaš kako, u pravu si i nadamo se da se to neće ponoviti. Evo čuli ste šta kaže majstor Mirko. Znači redovno kontrolišite hladnjak da vam se nije zalepio, da vam se nije zapušio i čuli ste i za filter vazduha, ako radite u nekim prašnjavim uslovima teškim, svaki dan, znači na 10-12 radnih sati, a ukoliko ste u nekim zimskim uslovima ili nemam pojma oranje neko po kiši, tu ne morate 2-3 dana. Znači to obavezno kontrolišite. Evo, majstor je završio servis što se tiče zamene ulja i filtera i sada ću još malo pregledati da li su dotegnuti kaiševi na ovom kaiševi ovi normalno od pumpe za vodu i klime i otprilike to će biti to, još će nam pokazati samo kako se radi. Evo vidite, kaiševi su dobri, znači ovo majstore obavezno da izduvamo, Obavezno. sad će da proveri tečnost u hladnjaku, znači takozvani antifriz, to se provjerava vizualno, znači to je isto dobro, klima radi dobro, nemamo nikakvih primjedbi što se toga tiče. Ja imam jednu malu primjedbicu, meni ne odgovara mesto gdje se nalazi brisač i motor za brisač, pošto sam ja onako prilično visoki gabaritan, kada sednem tačno gledam u to, tako da mi je malo nezgodno, moram stalno levo ili desno od sredine da se pomeram. To je jedina do sad primjedba što sam primijetio u vožnji, ako ja nisam baš neke prevelike sate s njim napravio, Mika je puno više radio. Jel imaš još nešto, majstore, gledaš šta gledamo, ulje? Ovo je hidrolika. Dobro, to je u redu, jel? U redu i menjač. Nigde ništa ne curi. Menjač. Dobro, evo vidite od menjača, znači tu imamo gdje pokazuje nivo ulja. To je sve dobro, znači nemamo nikakvih primjedbi, samo još majstor da nam pokaže za ovaj filter vazduha gornji šta se radi i to je to. Sad će majstor Mirko da pogleda, pošto su tu meni nešto kao da se napunilo neke prašine, fine prašine. Da vidimo šta tu unutra ima. Aha, pa tu nema ništa.
To se malo nešto zaprljalo, jel? A da, čisto. I kako sad to izduvavamo, šta radimo? Odvrnemo oba? Odvrnemo i kompresorom. Aha, od gore. Že? A, vidite, ima tu nešto. Možda bilo je. Evo, vidite, ipak na 50-60 sati. Aj, majstore, kad već to radiš, kad zavrneš, onda ćeš odvrnuti i ovaj da imamo šta se s njim desilo. Ja mislim da nijednom nije čišćen. Pa da pokažeš nam sve kako treba. Evo, vidite, znači to je, sada se vidi da je čisto. To se vizualno primijeti ukoliko ima prašine, ukoliko nema, ne dirate ništa. Imate filter klime koji se treba kontrolisati, ne morate možda baš na 10 sati, ali evo vidite, znači povuče se ovo crveno i okrene se na levo. Sad ćemo imamo, izgleda da je čist, ipak nije, nema ništa. Ovaj je čist potpuno. Evo sad će, evo vidite kako se izvadi, znači ima ova plastika koja to korekciju pravi, imate unutra ovaj mali filter i sad će majstor malo probati da vidimo da li ima neke prašine. Ne, pa malo već, to je skoro potpuno čisto. Znači iako je radio, eto, 50-60 sati, nije se zaprljao filter, ali ipak to kontrolisati. Znači nemojte čekati baš ovolike sate, mi smo čekali da vidimo šta će se desiti, jedino smo zabrljali ovo sa ladnjakom, ali ispravit ćemo tu grešku i to više nećemo dozvoliti. Ponovo zatvaranje, znači prvo se ovako zatvori, okrene na desno i vrati ovo crveno, osigurač i to je to. A šta se čuje kad se ugasi isto to na kraju? Po neki ventil sigurno. Sad ću vidjeti kad ugasiš, aj pali. Da pitam, je li ima neka preporuka kad radimo recimo ta prskanja i te lake radove da ga držimo na ovoj najvećoj snazi ili da smanjimo nešto? Na sredini. Na sredini? Najbolje na sredini. Znači ovo je samo za teške radove, jel? I treba se poništiti, jel tako, da je rađe servis? Da, to se poništi. Imam još jedno pitanje. Nismo našli nigde koji su obrtaji, nema elektronsko merenje obrtaja kardana. Nema. Znači, dobro je, mislim, nismo mogli da nađemo kad ne postoji. Evo, odrisam. Znači, to moramo na neku aplikaciju ili tako nešto kontrolisati. Prilike. Dobro. Mislim, što se tiče prskalice nije problem zato što ona podešava automatski pritisak, ali ukoliko bi radili s nekom drugom mašinom ili sejalicom gdje treba 540 obrtaja kardana, a mi radimo na ovih 720, pitanje na kojem gasu, ne znamo na koji gas da radimo. Mi smo sada, majstore, praktično završili prvi servis, jel tako? Odlično. Hvala puno. Sad ćemo mi napraviti malo pauzu, popiti nešto. Hvala vam na gledanju ovog klipa. Kažem, ako do sad niste zapratili moj kanal, obavezno zapratite. Ostavljajte lajkove, komentare. Delite moje video snimke. Vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav!